osnovce koji su pokazali sebe u tom nekom svetu obrazovanja kao hrabre, jer su se uhvatili u koštac sa nečim što im je bilo nepoznato i na kraju su pokazali zavidne rezultate. Baš zbog toga su se našli na spisku dobitnika nagrade Svetislav Milić za mlade od srca. Nagrada koja je ustanovljena pre 3 godine i pošto prošle godine nismo upravo zbog epidemije mogli da se družimo sa svom tom mladom decom iz naše zemlje, nije samo Niš u pitanju, ove godine smo uručili nagrade za obe godine. Specijalno priznanje dobila je Danica Vukajlović, doktorand na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, a kako kaže, bavi se upravljanjem rizika u prirodnim katastrofama. U Nišu su juče na svečanoj ceremoniji u oficirskom domu dodeljene nagrade Svetislav Milić mladima od srca. Ove godine nagradu je ponelo 14 dobitnika. Mladi naučnici, umetnici, sportisti, humanitarci, ali i kolektivi i organizacije iz cele Srbije. Plaketu mira dobila je princeza Katarina Karađorđević. Ono što spaja sve dobitnike je rad, trud i zalaganje da ostvare zacrtane ciljeve na bilo kom polju i da budu od koristi društvu u kojem žive. Danice, da najpre nas dve progovorimo o nagradi. Kako je ti vidiš? Šta tebi znači ova nagrada? Pa iskreno, nagrada Svetislav Milić na mladima od srca za mene predstavlja jako veliki podsticaj mladima da se bave određenim kategorijama, da li to bila umetnost, obrazovanje, sport ili bilo šta drugo generalno u životu i da ih podstakne negde da u životu stvaraju i dalje. A čime se ti baviš? Ja sam trenutno doktorant na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Bavim se upravljanjem rizikom od katastrofalnih događaja i požara. Ozbiljan je to posao, Danice. Otkud devojka u ovako teškoj oblasti i ja bih rekla komplikovanoj? Pa iskreno, meni je to došlo, da kažem, prirodno nekako. Meni su i majka i otac mašinski inženjeri, tako da sam negde odrasla sa majkom koja je tehničke struke, pa je negde bilo i prirodno da nastavim taj put. U današnje vreme devojke se obično opredeljuju za neka druga, lagodnija zanimanja, a ti si se opredelila za veoma teško zanimanje, što znači da tokom školovanja je bilo potrebno uložiti mnogo rada i truda. Pa, iskreno da kažem, jeste, mada je sve to negde predstavljalo veliki izazov za mene i pronašla sam se negde u tom svetu i ne žalim iskreno ni jedan ni trud ni napor koji sam uložila, jer negde kada vidite rezultate svog rada nešto vas gura i tera da idete napred. Ali devojke i momci, naravno poput tebe, imaju raznorazne prilike i neprilike u današnjem društvu. Pa vas ja nekako vidim, vas mlade ljude, kao podeljene u dva tabora. Jedne poput tebe, druge u totalno drugoj oblasti. Kako ti gledaš na te stvari, na sve te mlade ljude koji negde skliznu i ne iskoriste trenutak poput tebe? Pa iskreno, ja znam izuzetno mnogo mladih ljudi koji zapravo idu pravim putem i nisu negde skrenuli ili skliznuli, kako ste već rekli, samim tim da život je puno uspona i padova, negde treba da se nađemo u ovom životu i svako je od nas pokušao negde, nije uspeo, krenuo dalje i pronašao sebe u ovom životu, ali u mom okruženju iskreno ne poznajem mlade ljude koji nemaju borbu i veru za bolje sutra, naravno i zemlje i budućnosti i svega. Opet manje se o vama govori, manje vas ima u medijima. Jesi primetila to? Pa
Iskreno da vam kažem, možda se ne bih negde složila sa vama. Generalno sada kada pogledamo, negde su i gradovi davali šanse mladim ljudima da se zaposle, da steknu svoje prvo radno iskustvo, načine prve svoje korake u praksi. Tako da mislim da generalno mladi, pogotovo kod nas, i tekako imaju i šansu i priliku. Ti već radiš. Da, ja sam upravo jedan od tih mladih ljudi koji je svoj prvi posao dobio kroz program Prve šanse koji je organizovao preko grada Novog Sada i preko stručne prakse sam istekla svoje prvo radno iskustvo i nastavila sam da radim naravno u svojoj oblasti i struci. Sada već radim 2 godine, tako da negde ide u dobrom smeru. I završavaš doktorske studije. Pa trenutno sam doktorant, faktički položila sam sve ispite sa prosekom 10 u roku i ostao mi je doktorat da napišem, ali negde sad kad kažemo ostao mi je samo doktorat, nije to toliko blizu, ipak tu postoji kvalifikacioni ispit i objava rada na SI listi i samo sprovođenje istraživanja i na kraju doktorat. Tako da ostalo je još dosta posla. Negde mogu da kažem da sam možda tek na početku pisanja doktorata. Koji je tvoj cilj, Danice, u životu? Imaš li nešto zacrtano? Pa, verujem da će biti pozitivno nešto, ajde tako da kažem. Verujem u nauku i verujem da ću dati neki svoj doprinos nauci i negde mi je možda to i cilj da ostavim nešto za budućnost, ajde tako da nazovemo. To je generalno bio i moj motiv da upišem doktorske studije i da počnem da se bavim istraživanjima. Mnogi se pitaju ko je Svetislav Milić i po čemu je to on zaslužan da jedna nagrada ponese njegovo ime. Po ustaljenim merilima možda i nije, ali je vrlo sličan dobitnicima nagrade danas. Rođen u Jasenici u opštini Žitorađa, Svetislav Milić se školovao, učio i gradio sebe, selio se iz grada u penziju, otišao kao vojno lice. Dobitnik je velikog broja nagrada i priznanja. Svojoj porodici i sinovima je uvek govorio da moraju da budu korisni ne samo sebi, već i zajednici. Tako se i sam ponašao, a organizacija Nađi Raula je upravo iz tih razloga odabrala njega i nagradi dala ime Svetislav Milić. Svetislav i Raul su se borili za jedno. Svetislav je išao protiv vetrenjača i želeo je da se poštuje svačije pravo na život i da se omogući sloboda govora, dok je Raul pomagao Jevreje kojima je život bio ugrožen. Nagrada Svetislav Milić otvara put mladim, sposobnim i ambicioznim ljudima, čini ih vidljivim i prepoznatljivim u društvu i bori se da im pomogne na putu ka uspehu. Čini se da u njenim pionirskim koracima već uspeva u tome.